Na posljednjem konkursu lokalne fondacije Stara Pazova odobren je projekat Biram da kompostiram, koji je razradilo Udruženje za zdravu opštinu Stara Pazova. Velika količina otpada iz naših domaćinstava završi upravo na deponiji, koja se gomila godinama i zagađuje vazduh, vodu, zemlju. Zato je jako važan proces kompostiranja, a on je... jedan od najstarijih procesa reciklaže uopšte i veoma je jednostavan. Verovatno se svi sećaju ili možda još uvek negde imaju domaćinstvo negde u bašti, neku hrpu trave, lišće, zemlje koja se ostavlja sa strane, prosto da se raspadne i da bi od toga dobili kompost koji je u stvari organski veoma bogat i vraća se zemljištu, odnosno opet u tu hranu i imamo nešto kvalitetno. Sve te neke otpatke koje imamo u domaćinstvu od hrane vezano za, ne znam, voće, povrće, ljuske jajeta, čak talog, kafe, čaj, usitnjeno lišće, granje, sve to može, trava koju smo pokosili, da ide u taj komposter. Nakon 3 do 6 meseci kompost postaje pogodno tlo za sadnju biljaka. Videli smo da su tu ideju razradili stručan tim koji čine njihovo udruženje sa željom da probude svest kod naših sugrađana koliko je važno kompostirati, odvajati otpad i učiniti našu sredinu boljom i zdravijom. Udruženje za zdravu opštinu Stara Pazova se prošle godine posvetilo projektu o kvalitetu vazduha koji je pokazao da on nije zadovoljavajuć. Odatle ideja o kompostiranju. Mi ćemo podeliti 40 kompostera, neke ćemo rasporediti na javne površine i jednostavno ćemo pokušati da podignemo svest naših sugrađana da je neophodno da imamo dve korpe za smeće, da u jednoj završi ono što može da istruli, u drugoj sve ostalo. Komposteri su najpre poklonjeni muzeju Macura, zatim udruženju Oaza u Golubincima i plantaži Iva u Surduku, a građani koji žele također će ga dobiti besplatno. Delit će se školama, a bit će postavljeni i na vidnim mestima u naseljima Staropazovačke opštine. Našu akciju besplatne dodele kompostera nastavit će Čistoća, to će biti negde krajem maja, znači od tog datuma nadalje vi ćete moći Čistoći da se javite ukoliko želite i sami da dobijete besplatan komposter, jer oni su naravno zainteresovani zato što ako bismo svi teorijski kompostirali, naša deponija bi bila manja nekih 30 do 40%, a to je ogromna cifra i to bi bio zaista jako veliki pomak. Trećina otpada iz naših kuća je bio razgradivo. Kompostiranje su upražnjavali čak i naši preci, pa ne ustručavajte se da i vi započnete proces.